Beži on. Premi ti me redo. Evo, hvatili smo dve ribe za sad. Ivane, ajde. Jedan uzdi, jedan pivaj. Pusti sad, ajde. O, radi u peto na jedan štap, ne na peto na drugi, ja snimam i pričam s tobom. A kada snimaš? Nek zove za dva minuta. Daj, zove me za dva, tri minuta, nemo sad izvadimo dve ribe. Jesu. Ajde. Sad si izdalje, pa vidi snimi tamo malo bolje, njega i mene, kako se vidi u štapu. Ja ne vidim ništa, kakav ti ovaj ekran. Kod mene je lep, stari. A kod mene da, ne vidim. Saranče. Saranče svileno. Au. A ovo je za klinje. Jedan gotov. Ajde, ne radi, alo. Ima i ne. Kako ja ništa ne vidim? Ovamo kreni, ali možda ne gledat, ovo. Vidi, ej, Ivane, eto, jedan i sveći drugi. Požuri ti od kačinje. Joj, moj ima 100 kila. Stiže, stiže. Stiže. Akcija, film, kamera. Kaže, od sutra u našem gradu ton filmovi. Ja ništa ne. Boga mi ne nade. A podigni uvijek samo šta. To, i daj go. Dođe Milane. Ili ga. Snimio bre. Ko horaj, jesi ti? Evo, duo. Duo, da ne kažu, posle nismo. Evo, kakvi smo mi pecaroši već. Po dva. Sad bi bilo interesantno da budi treći. Da. Uvamo, podigni kameru u mene. To, bre. Sad bi bilo interesantno da li treći Ivan da izvadi. Treći. Ovaj gologuzan, ovaj divljak. Znijedno, šta? A oba da se... Čekaj, taj li odkazam. Češ ti ovo? Pusti. Služi, traj. Isti, maj. Blizanci. Izgleda su braća. Možda oba igri u futbol. Isti, stvarno. Ujedeš. Tačno, ta ženka, vi kako ima glavu. Ljubite se. Dobro. Šta dobro, se pustimo? Da, ja mi za taj. Ajde, ovo da se pusti, pošto su ovo. Viš kako je ovaj malo mokriv rep. Pusti ovdje, dođe go ovdje da mi pokide sve. A gdje je ona, jesi dobro. Pa i oko vamo. Ovi golači. Ti ne nadeš jednu stranu, neću drugu. Aha. Vi sad ti pošteni ribolovci. Da. Neće bi žabao. I bre, nerade jebat. Ovaj potres mozga da drži. Goodbye teens. Ti ti se živ. Doviđenje, laku noć. Ovaj će u toku dana da se